Dok plavuša uključi, imajte razumevanja. Nisam još izvukla pramenove, dok pritisne pravo dugme. Dobro vam večer. Pa evo simpatično, evo ja prvo da vas pozdravim ovako iz Košutnjaka, da vam prenesem taj svež vazduh našeg lepog Beograda i da pošaljem jedan veliki zagrljaj i poljubac mom divnom Trebinju. Znam da znate koliko... Da. Je tako? Da. Pa dobro, ali kiša ništa ne može Trebinju. Samo oni platani još više dišu, što bi se reklo, jel? Da. Ja sam se potrudila baš iz tog razloga što znam da znate koliko volim vaš grad i koliko je on poseban. I onda sam htjela rekao, ajde, kada treba da bude pozdrav iz Beograda, ajde da to bude... budu pluća Beograda. Eto tako naš Košutnjak zovu. Tako da sad, evo, već je ono, pala noć, stvarno nam skraćen taj dan, ali nadam se da se malkica ova šumica iza vidi. Da. Jeste mi dobro? Da, znate šta, u ovo vreme svih ovih glupih dešavanja, toliko su bitne dobre vibracije. Tako da, ja sam čula da vi to radite onako zdušno, a kada je u pitanju Trebinje, nećete mi zameriti da pozdravim svoju familiju. Mislim, kratka vam je emisija i uključenje da pomenem sve, ali evo moju sestru tetke Milenu, Milinkoviće, moga Ivana i porodicu, mislim, moju familiju. Ako krenem da nabrajam, ostado smo do ponoći, da, a pritom, da vam kažem, onako još jednu lepu stvar, to je, ja sam u Trebinju stvarno više puta gostovala, bila sam, pevala sam i u diskoteci, pevala sam i za dan grada imala koncert, pritom i ta lepa dodela nagrada za emisiju ko vama dade termin je isto se dogodila u Trebinju, ali Trebinje volim potpuno nevezano od svog posla koji volim najviše na svetu, volim zato što je to jedan grad koji diše i ti platani koji onako ne mogu da budu zaboravljeni, a uvek sam stvarno bila dočekana kao kod roda rođenog, tako da stvarno s ljubavlju sam se uključila u vašu emisiju. Pa da, da, uživo, a što da ne da snimimo, ko zna i možda neki lep spot, zato što ima se Trebinje čime, ne mislim pohvaliti, nego ono što je baš, kako bi se reklo, zaštitni znak. Tako da, da smo živi i zdravi, što se kaže, pa da se vidimo u vašem lepom Trebinju, a i ako dođete u Beograd, da vas ja malo ugostim. Pa da. Pa detinjstvo je ovako, ja sam, šale se moji prijatelji, ja vrlo često umem da kažem, pitali me oficiri čija sam, vaša sam, zato što sam ja stvarno sve sam pokrila, znači moj pokojni otac je iz Ozrinjića, tako da sam pokrila Crnu Goru. Moja baka, Ljubica Bilogrlić, je sa Pive, tako da sam od Jokanovića, tako da sam pokrila i Pivu, mislim, kad pričamo o Crnoj Gori. Moji Bilogrlići podrazumevaju Hercegovinu, Lipnik, Gacko, a onda, s obzirom da su se baka i deka preselili, pa sam detinstvo provela sa Lašu, tako da i Crna Gora, i Hercegovina, i Vojvodina, ja sam potpuno uklapam u ono, pitali me oficiri čija sam. I da, zaista, detinstvo, lepo sam detinstvo imala, bila sam kod baka i deke Milana i Ljubice Bilogrlić na Salašu,
I tek kad sam krenula u školu, tad sam, nešto sam godinu dana kao ranije krenula, tad sam došla u Beograd kod mame i tate i detinjstvo pamtim prvo po moje baki i deki koje sam stvarno obožavala. Po tim dolascima braći i sestara, oni su uglavnom dolazili vikendom i ja sam tu provodila svo vreme. Po tim nekim divnim životinjicama koje i dan danas mnogo volim, baka je tako znala da me ono kao da ostanem u kući tako što mi ubaci macu unutra. I kada ubaci macu, zna da je Zorana zbrinuta potpuno. Jedino gde mi je onako tuga kada je u pitanju detinjstvo, to je kada su mi majka i otac i braći i sestre odlazili. Ono dođu u petak, odlaze u nedelju, e to mi je bila onako velika tuga. I tu tugu pamtim evo i dan danas sa svoje 23 godine. Za našem nebo. Da. Tek smo počeli, da. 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 Pa evo, vi ste se stvarno tako lepo spremili za ovaj razgovor da očekujem da direktor neku povišicu tu sredi oboma. Da, ja sam, ja mislim, nadam se da on ovo gleda, da prati sve šta rade njegovi ljudi. Kraju šala, ja sam, moj pokojni tata Toma i Dragan i Goran su me vodili na utakmice još kad sam bila stvarno, ono, devojčica. I išla sam pod punom ratnom opravom, šal, čegrtaljke i tako dalje. I ja sam inficirana tada crno-belom bojom. I da mi je neko tada rekao da će moja pesma se vrti na stadionu, rekla bih mu da je lud. to je velika sreća. I evo sad sam bila na derbiju, bila sam sa svojim drugom, zahvaljujući mojim prijateljima iz mog voljenog kluba. Bila sam pres, naravno kakav sam ja, crni pres, ali eto, ipak su mi omogućili da pratim utakmicu iz lože kao novinar, možeš misliti, eto žalim i otkuda, ali su znali da ću ja nekako tu, nekako, pa ako vam kažem da sam promukla, sve sam vam rekla, nekako tu, zašto je mnogo stvarno tužno gledati, pogotovo kada je derbi u pitanju, gledati taj prazan stadion, i baš je bilo onako potresno, evo da podelim sa mojim Trebinjem, zato što znam da ima dosta grobara, ima i Delija, naravno, pa evo sa jednim i sa drugima. Znači, u momentu kad je Partizan poveo, čule su se Partizanove navijačke pesme s leve strane, a onda kad je Zvezda, nažalost, moram priznati, izjednačila, vatromet je bio sa desne strane, ali baš je to tužno, onako, shodno ovom vremenu u kojem živimo, ali idemo dalje, šta ćemo sad? Pa znate šta, evo sad s obzirom da sam pominjala Crnu Goru, Hercegovinu i Vojvodinu, moje detinjstvo, ja moram priznati kao, znači, neko ko je, znači, već od prvog razreda živeo u Beogradu, čim sam krenula u školu, ja sam presrećna, ali verujte mi, presrećna bila, evo, moja familija, moja sestra i braća divne, kada sam dolazila u Crnu Goru i sad oni čuvaju ovce i krave, njima to dosadilo, a ja sva važna, pa presrećna, pa sve su ovce stigle kući. Pa znači, ja sam toliko, ja ne mogu da vam opišem koliko sam u tome uživala. I evo sada, na majkinom salašu se desila jedna manifestacija i onda je tu bila Čana koja je pričala na tu temu i opet smo se, u stvari, ona je rekla jednu simpatičnu stvar, rekla je, Bože dragi, danas, naravno važi i za Hercegovinu, isto je za moju braću i sestre i za uopšte te hercegovačke lepote, da tako kažem. Ja sam mnogo volela kada je raspust, odem ili u Crnu Goru ili u Hercegovinu, baš mi je to bilo nešto onako posebno. I ona kaže u šali, ja ne znam, evo, da današnja deca pitanje da li su uopšte videli kravu uživo i misle da je to Milka sa čokolade. Ja rekao, pa da oporbamo u ljubičnost. A mislim, da približimo deci kravu. Mislim da je, koliko god i sama, jako voljela kompjutere. Ne...
je nekako bilo, kako bih rekla, pa stvarno zdravije. Ne znam da li se slažete sa mnom. Koliko god sva ova se počela i sve ovo što je negde ta kompjuterizacija stvarno nam olakšava život, ali negde mislim da se malo gubi i duša u svemu tome. Ali, Bože moj, svako... Da, ali svako vreme ima svoje. Da, baš, pa baš tako. Da, pa ja mislim da sam ja već u porodilištu kada sam se rodila, da sam zakmečala u nekoj intonaciji, zapevala i da je mami bilo jasno da ću biti pevačica. Meni je muzika stvarno život i evo baš se tako recimo potrpilo. Taj prvi bend koji sam imala zvao se Kalimero i mislim bili smo klinci, tinejdžeri, Bijela, moja ljubinka sestra, moja sestra Tamara i naša drugarica Ivana, znači Kalimero bio je aktualan. Kalimero, to je nepravda. Ako se vi ne sećate, baka će vam pričati. Ja tako kad pomenem neku seriju, pa vidim da me bledo gleda, ja kažem, baka mi pričala, ne znam ni ja o tome ništa. Da se ogradim, da ne krenu da računaju da li imam 198 godina. Ali dobro, 198 godina solidno izgleda. Kraju šala, definitivno, pa, znate šta, u stvari, evo sad da me neka poruka, koje je bilo pitanje za nas koji smo se kasnije uključili, o čemu sam ja sad pričala? A dobro, zasmejat ćemo gledalce, da? A grupa, da se vratimo na grupu. To sam htjela da napravim šalu, ako imam 198 godina, znači da je demencija već krenula. Prvi band koji sam... Drugi band mi se zvao Baby Blue. I dan danas sam, ne u kontaktu, nego to smo moji dobri drugari, i evo, baš se potrpilo, sinoć sam imala taj jedan, to je jedno gostovanje, moj najbolji drug, još iz detinjstva, koji je bio deo grupe Baby Blue, me je pozvao da sinoć njegov band Best Before osvira moju pesmu Umiru za Tom Vene, ja sam bila njihov gost, u jednom jako lepom klubu Garaža smo to izveli i tako, baš je tako bila dobra energija i posle toliko godina, eto, ja i moj najbolji drug, odnosno moj najbolji drug i ja, tako je pravilno reći, na stage-u, na sceni i baš je bilo onako puno energije, emotivno, lepo, pogotovo što on to stvarno radi, ne živi od toga, nego radi iz ljubavi, baš je bilo onako posebno. Kasnije se dogodila grupa Frenki, s kojom sam i snimila dva albuma i bila na gost na turneji Đorđa Marjanovića, ne ja kao ja, nego jedinka, nego grupa, i to ću pamtiti dok sam živa, zato što je Đorđa stvarno, mislim, učila sam od najboljeg kako se daje na sceni. Znači, verujte mi, u toku jednog dana se dešavalo da u tada Sovjetskom savezu imamo i tri koncerta dnevno, međutim, da li je prvi ili treći, Đorđa Marjanović je isto davao, bacao taj sako i ono, ulazio u publiku, peo se po sedištima, znači jedna fantastična energija, vrlo mi je bilo jasno zašto je on tako velika zvezda bio tamo i zašto je bio toliko obožavan, u stvari i dan danas. Da. Četvrto, roditelji da ti dođu na sastanak. Eto, žale, nikad nije odkuda. Pa ne, znaš zašto, zato što sam stvarno da ti kažem ponosna na to, jer ja sam tek tad počela solo karijeru i Baby Doll je te godine predstavljala Beograd, grupa Šeri i ja. I stvarno, Baby Doll je pobedila na našu veliku sreću, mislim, to je bila pobeda Beograda, a svi smo se radovali, a meni je zaista bio veliki uspeh da neko ko tek, jer Baby Doll je već bila velika zvezda, da neko ko tek počinje, da tako kažem, solo karijeru pobedi. Ne pobedi, nego osvoji četvrto mesto, izvinjavam se, nego sam htela da kažem da sam tada dobila poziv od Ahmeta Sana, tačnije Zorana Predića, nažalost pokojnog urednika TV Revije,
da predstavljam, eto, Ahmed San, direktor tog festivala, je želeo da ja predstavljam, tada verovali ili ne, Jugoslaviju. I ja sam te godine pobedila i to je stvarno nešto što, na što sam stvarno ponosna. Jeste da to u tom momentu, s obzirom da sam ja tek počela i nisam bila popularna, da tako kažem, još uvek poznata dovoljno u svojoj zemlji, nije to bilo nešto adekvatno propraćeno. Mira Adanja Polak me pozvala u svoju emisiju i slično. Međutim, meni lično je značilo kao velika, kako bih rekla, u stvari jedan veliki veter u leđa u kontekstu da ako pobediš na međunarodnom festivalu, predstavljaš svoju zemlju, što je posebna priča, da jednostavno još više veruješ u sebe, da to što radiš, da ima smisla i da se to ljudima dopada, jer 23 evropske zemlje su te godine učestvovale, i uključujući i mnoge zemlje koje su učestvovali na toj velikoj Euroviziji, i meni lično je to onako zaista bila jedna velika satisfakcija i sreća, pogotovo što sam predstavljala zemlju, zato što naravno i veća je odgovornost, a drugo i veća sreća nego kada sami sebe predstavljate. Jednostavno, bila sam ponosna. Da, pa da. Da. Je tako? Da. E, baš mi drago, da. Pa da. Aha, pa ja sam, kako sam krenula, znači prvo sam imala taj jedan pop rock album, u stvari dva. Jedan sam radila sa grupom Zana, tada je nastala ta pesma Kao što dan ima noć, koja ima svoju priču, a potom i taj album Kao lavina, sarađivala sam i sa Nešom Galijom, on mi je napisao divnu pesmu upravo Kao lavina, tako sam i nazvala album. I tada su i nastale Vene, Umiru za tobom Vene, baš smo to sinoć izvodili. Pesma koja je zaista bila kasnije veliki hit, koji sam čak uradila i u drugom aranžmanu. E sad, neka veća popularnost moja zaista kreće sa dance muzikom, koju, da vam kažem iskreno, ja volim. Ja nikad ne bih radila nešto što ne volim. I meni je to leklo onako energetski. Bile oni koji vole isključivo pop rock, pa su rekli šta ti to treba, ali ja zaista nikad ne bih radila nešto u čemu se ja dobro ne osjećam, da tako kažem, u celoj toj priči, u tom vibe-u, što bi naš narod rekao. Uvek kad koristim stranu reč, ja svog kuma citiram što bi rekao naš narod. Čisto da se našalim na sopstveni račun. Kako sam snimila pesmu Hoću da sam slobodna, koju sam pevala na Budvanskom festivalu, a potom na albumu se pojavila Žetva sa Moby Dickom. Sam uradila sa Srđanom, sam uradila nekoliko albuma. Ja sam sa dance muzikom obišla svet i dan danas te pesme su, kako da kažem, rado slušane, i gde god ih pevam, ljudi su na nogama, tako da ostavile su traga i stvarno verujem da nikad neće biti zaboravljene, da jednostavno su ušle u taj neki muzički, kako bih rekla, jukebox zauvek, eto, tako bih voljela. E sad, naravno, desilo se posle pesme I sanjam te još, ne znam ti da ostariš, neke balade, samo da mi ime ne zaboraviš, nažalost, pokojnog Rođera Ičevića, a pesma koju stvarno mnogo volim, Sama među ljudima i tako dalje. E, i onda, posle svega toga i posle koncerta u Sava centru, dva koncerta u Sava centru sam imala u različitim razmacima, onda se desio i taj trio Bijela koje ja nekako s proleća na prvom koncertu, 98. pa potom 2008. Gaga Nikolić mi je bio gost, otpevali smo Gde je sad moj Beograd, i tu posle se događa jedna moja stagnacija muzička iz nekih privatnih razloga. I evo, pošto smo proleteli ovaj vremeplov, da tako kažem, ja se stvarno nadam i hvala vam što ste se tako lepo pripremili, bilo je zadovoljstvo pričati s vama, zaista. Tu se dešava jedna muzička stagnacija gde ja iz nekih, kažem, privatnih razloga, radila sam emisiju, još jedan krug, po vama dede termin, radila sam musical BG Blues, zatim komediju Ko vama dade predstavu, ali muzički postoji jedna stagnacija, kažem, iz nekih privatnih razloga, ne želim s njima da smaram, to ljudi imaju svojih problema, da pričamo o nekim lepim stvarima. Međutim, evo, posle zaista...
Sanjam te još i još pamtim kad smo deca bili. Prolazi sve, samo moja ljubav ne. O, sanjam te još i još se pitam šta je s nama bilo. Prolazi sve, samo moja ljubav ne. Da, da, htjela sam, ali sam samo htjela i da pomenem tu jednu pauzu muzičku koja se dogodila i koja je meni, moram vam priznati, jako teško pala, zato što je muzika moj život. Ja sam sa bendom All Cat Orchestra radila taj kabare i radili smo i taj muzik, pa međutim, palile su mi nove pesme, palili su mi koncerti, nastupi i tako dalje. I stvarno se nadam, evo pesmu koju si pomenuo, nadam se, s obzirom da se dogodila ta jedna jako lepa saradnja sa asocijacijom CCI i sa mojim drugarima, inače sjajnim muzičarima, Radovanom Vlakovićem i Cvetom, koji inače žive u Švedskoj. A cela priča se dogodila tako što sam dobila poziv za jedan projekat koji se zove Vreme za muziku sa Balkana. I onda sam smatrala da ne treba ja da budem Zorana i muzičari, nego da ako već muzika sa Balkana, 15 koncerta smo radili u Švedskoj, da i treba da ima taj balkanski pečat. I izmislila sam Balkan Soul, svoje vremena sam i obradila pesmu Neše Leptira Grudi Balkanske, sve mi se to nekako uklopilo. I mi smo u Švedskoj te koncerte koje smo radili, a zaista sam bila jako srećna što je to muzika, zaista ne priznaje muzičku barijeru, kada pošalješ dobru energiju i emociju, to jednostavno stigne do ljudi. Tako da su ljudi tako lepo reagovali na sve. Nisam pevala samo svoje pesme, iako i na njih je zaista bila lepa reakcija. Pevala sam i Željka Joksimovića i neke pesme iz domaćih serija, filmova. Pevala sam i neke evergreen narodne pesme u toj akustičnoj verziji. Znači, i neke pesme 80-ih godina, pop rock, Parni valjak i slično. Ne samo ja, nego Radovan i ja. I to je zaista jako lepo. I onda, logično da se rodila ideja da imamo našu pesmu. I tako je nastala Čekat ćete gore. Da, znate šta, hvala vam, baš mi znači da volite tu pesmu, zato što ta pesma je, ne mogu da vam opišem, s obzirom, kada kažem da sam napisala tekst, ne kažem da biste time hvalila, nego samo da kažem koliko ona moja i koliko mi je iz duše izašla. I ja kada god, i zahvalna sam Radovanu što je tu divnu melodiju uradio i ljudima iz Švedske koji su, gospodin Jal koji inače radi, ima heavy metal band, u njegovom studiju smo radili i koji je radio jednu rock operu koji je prepoznao taj balkanski sound i jako mu se dopalo i dao Bogu, radit ćemo još neke stvari. Ja kad god tu numeru izvodim, pa na playback u studiju, mada ja uvek pevam, ja sam prosto ludak koji ne može sad, ja uvek pevam preko, mislim to se ne čuje, ali ne, zaista, ja ne umem to nešto da otvaram usta, prosto umreću, to neću znati. Još mi kažu, bez veze se trošiš, ne trošim se, ja je uvek pevam ponovo, tako i izađe opet emocija. Ja, kad god je pevam, verujte mi, ja, meni zadrhti glas i meni krenu suze. Ne mogu to da ovio, zato što ona je zaista autobiografska i zaista je čista ljubav. I evo sa vama da podelim, moram priznati, ona recimo na ovaj YouTube, ona nema ne znam koliko pregleda, ima više tih playbackova, postoji taj spot sa promocije i postoji razni playbackovi. Ja mislim da to nije više, jer mi verujete, od nekih 100-150 hiljada kad se svi playbackovi i svi nastupi broje. Ali poruke koje sam ja dobila od ljudi, to na koji način ljudi reaguju kada ja pevam, znači to ne može, milionski ti pregledi ne mogu da zamene. Tako da, opet se vraćamo na ono i pretvorili smo se negde u brojke i čak su mi nudili da to nešto kupim. Ma ne pada mi na pamet ništa da kupujem. Ne zbog, mislim, ne sad da li ja za to imam novce ili ne da se našalim na svoj račun. Ošto se ne radi o tome. Uopšte mi ne treba ništa falš. Ako je
to videlo, pregledalo 150.000, to je 150.000 ljudi želelo da čuje. I možda od tih, ne znam, ima oni koji su 10 puta čuli ponovo, jel? Ali je to pravo i autentično i iskreno, uopšte mi ne treba bilo koja falš varijanta. Zašto se bave kojom muzikom? Izvini, nisam te čula. Da, ovaj autotune i ovo, jel? Da, znate šta, svako vreme ima svoje. Ali stvarno, svako vreme ima svoje, tako da, ja samo mislim ovako koja god muzika bila u pitanju. Našalila sam se sa Nigorom i sa Igorom iz Divlje Kestena. To su moji drugari, mnogo ih volim i dobri su muzičari. I oni su u šali rekli, kada ih nešto pitaju, zašto ima mnogo blentavih tekstova, da se razumemo. I čini mi se ove pesme, ako ne pomeneš te pare i da je, ne znam, šta si radio na njoj, mislim, nemoj snimaš pesmu. Tako da, mislim, ima mnogo banalnog, da se ne lažemo, a pritom čak i ta seksualnost postojala je i, ne znam, u pesmama Moby Dicka, pa je nekako upakovana na drugačiji način, ne samo, nego i generalno. Ali svako vreme ima svoje, ja sam samo sigurna u jednu stvar, a to je da postoje instant varijante koje jednostavno sutra neće ljudi znati ni da su postojale i postoje stvari koje će ostati. Znači, i kada je dance muzika u pitanju, bilo je, da vam kažem, isto i gluposti dosta da se nalažemo, koje jednostavno nisu ostale. Ali su zato ostale pesmetine, ostala je nostalgija Moby Dicka, ostalo je tek je 12 sati, tapnula je danes Knez Gala, znači eto nekog ću zaboraviti, naravno puno izvođača Montenegrsi, znači ostale su neke pesme i vrteće se zauvek, a neke gluposti su zaboravljene, tako da mislim da ima dosta i gluposti, ima i tu dobrih stvari, verovatno to je stvar trenutka, neko to radi, samo mislim da sve što je instant, prosto vreme je najbolji sudija kada je umetnost u pitanju, da li je tu u pitanju filmska industrija, mislim, da li je u pitanju film, pozorišna predstava, muzička numera, šta god, znači, samo je vreme, pravi bar, ako je nešto ostalo, onda je bilo vredno pažnje. Instant varijante su, ono, traju jedno leto i doviđenje prijatno. E sad, na kraju krajeva danas se vrlo, i to je skretanje pažnje, da sve bude na prvu loptu, onda i ta banalnost koja je u prvom planu, pritom, ponovit ću, recimo, i kada je dance muzika i tu je bilo erotizovanih spotova, ali mislim da se mnogo ide na prvu loptu i na skretanje pažnje i uopšte te društvene mreže su vrlo zahvalne za vrlo, da se ne lažemo, i za plasiranje pa laži, da se ne lažemo, znači, i kada su u pitanju i ti pregledi koji mogu da budu kupljeni, i nečija popularnost, i sve može da bude nekako, kako bih rekla, veštačkim putem naduvano. Eto, možda je onako žargonski izraz, ali zaista, eto, to sam htela da kažem, kada su mi Igor i Igor rekli, e, samo da ne izgledamo ono ko čike i tete, kao, znate, u naše vreme, ne u naše vreme, u bilo koje vreme, jednostavno, postoje stvari koje su prolazne i stvari koje će zasigurno ostati. Hvala vam. Znate šta, Isidora Bjelica je bila jedna, znam da ćete se složiti, jedna vrlo posebna žena, vanvremenska, autentična, svoja, jedinstvena. Znači, zaista svoja. I mogli ste, znate šta, kada se bavite javnim poslom, naravno ovaj vas voli, ne voli. Mogli ste da je volite ili ne volite, ali mislim da niko ne može da ostane ravnodušan i da ne prizna da ona bila toliko autentična i svoja. I ja sam više puta u svojim intervjuima rekla na tu temu, ona je imala drugarice s kojima je mnogo više vremena provela nego sa mnom.
i koje su sa njom bile bliske na neki možda drugi način. Međutim, zašto je ona to meni ostavila u amanet? Zato što smo se mi prepoznali po tom humoru. Mi smo čak imale naš humor, da tako kažem. I ona je mene inspirisala da budem duhovitija i obrnuto, to mi je sama rekla. I kada sam dobila tu njenu poruku koja je bila, koja se dogodila nekih pola godine pre nekolicinu meseci pre korone, zaista me jako uznemirila, moram priznati. I kad... U tvome oku hoću da sam sveta, za tebe hoću da sam uvek lepa. Ako pogrešiš morat ćeš da moliš, ali mene ćeš večito da voliš. U tvome oku hoću da sam sveta, za tebe hoću da sam uvek lepa. Ako pogrešiš morat ćeš da moliš, ali mene ćeš večito da voliš. Žetva, za tvoje usne ja ću biti kletva, na tvome nebu ja ću biti duga, ali... O temu pričamo, shvatate me, bilo jako neprijatno. Na tu temu pričate koliko god ona bila vrlo lucidna, duhovita i to upakovala na svoj način. I čak kad mi je rekla, znam, nije naivno, zahtevno je, ali tako ti je zapalo, Pingli, tako smo se nas dvoje zvale. Znala je čime ću se nositi, sa predrasudama raznim, i jesam zaista imala i, mislim, i nekih neprijatnih poruka i nekih ljudi koji su to tako hteli, nekim jako neadekvatnim imenima. Međutim, ništa to mene nije zaustavilo. Ja znam da sam, kako je njena majka Nena rekla, jako sam joj zahvalna što je bila uz mene sve to vreme. Zahvalna sam njenoj sestri Maji koja je smogla snage da dođe na majkin savaš. A njenim bliskim drugaricama sve sam ih kontaktirala da bi izabrala te pesme koje ona volela i da sve bude autentično. I ona je znala da njena Pingvi će to da uradi sa puno duše i da neće biti površno. I znate šta, ona se toliko borila lavovski, ja sam sigurna, toliko sam brinula te večeri, zakona sam svojim prijateljima što su bili uz mene, videli ste taj snimak, ti beli lampioni koji su poleteli u nebo, zato mnogi su se pitali zašto ne u Beogradu, zašto na majkinom salašu, ja sam želela to otvoreno nebo i ja sam toliko srećna da su ti lampioni poleteli gori, da svi oni koji su te noći bili tu su shvatili tu misiju i njena majka je to nazvala jako lepo, rekla je moja Dora ti je ostavila u amanet ljubav. Ja sam sigurna da je ona te noći bila tu i meni je, verujte mi na reč, tako pao kamen sa duše i sa srca, jer je to bilo zaista vrlo zahtevno i osetljivo. Mnogo sam uradila u svom životu, promocija, premijera, koncerata. Međutim, ovo je vrlo osetljiva tema i ne radi se o meni. I stvarno sam sigurna da je ona te noći bila sa nama i da je, kako bih vam rekla, pada nam se, eto, nakon da kažem šeretski u njenom fazonu, nasmešila ispod nekog ludog šešina. Tako je. Yes. Ona je svojim delima, znate šta, ona je svojim delima, ostaje večna, zaista. I sve misije autorske koje je uradila, kojima je dala svoj pečat, zato što ne postoji niko sličan njoj, ali zaista. Tako da, ja sam jako srećna što sam imala tu privilegiju da bude moj prijatelj. Da, da. Pa znate šta, ja bih voljela da se dogodi taj jedan album, znači prvo da se dogodi jedna brza pesma, mnogo je tuge, moram malo da razvejem ovu tugu nagomilanu, jedna brza pesma, imam čak već ideju i za tekst i voljela bih da uradimo, da se nađe na nosaču zvuka, da se nađu hitovi, te neke evergreen narodne pesme, pop rock 80-ih, jer tu u akustičnoj varijanti i ta emocija koju Balkan Soul i ja
onako šaljemo, zaista je posebna priča, zato što, mislim, muzika je jednako ljubav, jel? Tako da, eto, to bih voljela i trebao da, bi da se u decembru dogodi taj jedan festival u Švedskoj. Nadam se da, da sve ove neke razne mere i sve ova dešavanja neće to negde zaustaviti, gde mi predstavljamo Srbiju u regionalnom delu i budite sigurni da ako se to dogodi da ćemo biti reprezentativni. Voljela bih da kada se sve to realizuje bude jedan onako koncert za pamćenje u Beogradu. Imam već ideje da bude na jednom potpuno neobičnom mestu, a bilo bi mi stvarno drago i da u Trebinju se tako nešto dogodi i da, da, da sa vama onako s ljubavlju i sa mojim Balkan Soulom podelim tu ljubav i energiju. Kad god sam bila u Trebinju, ja sam 3 dana bila pod utiskom, zato što se pošalje ta ljubav i vi to kao bumerang vratite, tako da volela bih. Eto, ali znate šta, naučili smo svi, mi imamo želje, Bog ima planove. Ja. Da. Yes. Yes. Znate šta, evo sad možda jednu samo korisnu rečenicu da kažem. S obzirom da je naša, naša branša vrlo ugrožena vrsta, to vam je jasno, ne možemo i sve što radimo, sve nekako skraćeno i u nekim ograničenim okolnostima, i te mere koje zaista, mislim, jednostavno ne možemo da radimo svoj posao, a od njega živimo na kraju krajeva. Međutim, znate šta, nažalost, mnogo je tragedije donela korona. Postoje oni koji više nisu među nama. I onda, kada god se toga setim, bude me sramota što negde zakukam, što ne možemo da radimo svoj posao, zato što jednostavno posla će biti, a nekih ljudi više nikada. I to treba da nas negde uvek drži da ne padamo, jel? Da je ovo nekako stvar koju ćemo prebombati, to je neki moj izraz, možda vam se dopadne. Tako da, vama oboma hvala što ste se ovako lepo pripremili za razgovor. Stvarno sam uživala i evo sam, sad mogu sa vama da podarim još jednu stvar, a to je, zaboravila sam slušalice da ponesem i živa sam se pola, rekao, Bože dragi, da li ću vas dobro čuti, da ne upropastim celu priču. I srećna sam da je ovo sve funkcionisalo i bez slušalice. To samo jedno i plavući može da se dogodi. Da, i da vam kažem, ja jedva čekam da dođem u Trebinje i da ispod onih divnih platana popijem kafu sa vama. Eto. A hvala vam puno. Živi i zdravi bili. Svako vam dobro. Poljubac. Ćao. Ja sad idem, moja ljubavi. Ja sad idem gde su mirni sni. Tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti. Tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti. A kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži. A kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži.
sad idem moja ljubavi, ja sad idem gde su mirisni, tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti. Tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti. A kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži. A kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži. Moja ljubavi, ja sad idem gde su mirni sni, tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti. Tamo gore gde je more, gde me nećeš boleti. Yeah.